Samo najbolja muzika. Radio Pink prava stvar. Ja sam Adil, a vi slušate Vikend sa Zeletom. Na Pingvinu subotom i nedeljom od 9 do 1. Jeste da svi volimo kada Adil peva, pogotovo njegove prelepe balade, ali nas ipak zanima nešto drugo. Da li voli devojke u letnjim haljinama ili kupaćim kostimima, Karleušu ili Radu Manojlović i još nešto. Ili intervju sa Adilom počinje. Usne ili stopala? Dobro, usne. Kad se tresu noge ili kada srce lupa? Kad srce lupa. Peške do devojke ili kolima do devojke? Nemam pojma, ajde nek bude peške do devojke. Devojke u letnjim haljinama ili devojke u kupaćim kostimima? Haljina je okej. Žena brbljivica ili žena prevrtljivica? Brbljivica. Muškarci u uskim roze majicama ili muškarci s crtanim junacima na majicama? Nikakvi muškarci. Dobro. Noćno kupanje u dvoje ili dnevna masaža u dvoje? A koji dvoje, izvini? Pričaš o ovim muškarcima u majicama ili nešto aludiraš da mi kažeš? To je pitanje. Dobro, masaža. Letnje noći u dvoje ili zimske noći u dvoje? Leto je cool. Političarke ili sportistkinje? Sportistkinje. Pevačice ili glumice? Pevačice. Goca Tržan ili Ana Nikolić? Obe. Dragana Mirković ili Ceca? Obe. Jelena Karleuša ili Rada Manojlović? Moram Jecu da izdavim. Ljubav na seoski način ili ljubav na gradski način? Na gradski. Veza Kaće i Baneta ili veza Stanije i Filipa? Ne razmišljam o njima. Dobro. Brenina pesma Jugoslovenka ili pesma Tome Zdravkovića Dotako sam dno života? Pa, dotako sam dno života. Cecin koncert na Ušću ili Karleušin? Nažalost, ne mogu ni na jedan da odem zato što radim. Šojić ili Pantić? Pa, Pantić. Radijski voditelji ili televizijski voditelji? Pa mislim da su veći stručnjaci radijski voditelji, ali ja bih lično volio da budem TV voditelj. Kada bih imao talent za to. Ok, YouTube ili Facebook? YouTube, naravno. I ajde za kraj da otpevaš neku omiljenu pesmu od Džeja. Zar ja da ti brišem suze, a drugi ti srce uze, nek ti bude, nek ti bude. Hvala ti, Adile, puno. Hvala tebi, mislim da je bilo okej. Bilo je super, naravno. Hitno, hitno, hitno. Samo najbolja muzika.